Da, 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 di, da, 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 da. Sve je pošlo naopačke. Za vrapce. E, za koga? Za vrapce i mačke. E, pa to sam teo ti kažem. Pozorište na Terazijama na velikoj sceni izvodi 11 predstava i izvodi jednu predstavu za decu, Na slovo, na slovo, po čuvenoj televizijskoj seriji koja je... Ule, samo što nisu deca pošla da ulaze, moramo da se spremimo. Koja deca? U salu, ovde. Pa... Još malo nije počelo Na slovo, na slovo. Predstava? Da, predstava Na slovo, na slovo. Ajmo da idemo, ajmo se spremimo, idemo, aj čao. Ajmo, požuri, idemo brže, ostavite jogu, polađi vam, ajmo, brzo. Deca su preplavila pozorište na Terazijama zahvaljujući predstavi Na slovo na slovo u režiji Darijana Mihajlovića, prvom mjuziklu urađenom po legendarnom tekstu Duška Radovića. I roditelji su željno iščekivali početak jer je predstava rađena po isteimenoj televizijskoj seriji koju su sadašnji roditelji sa oduševljenjem gledali kao deca na televiziji. Glumci pozorišta na Terazijama su se također radovali, jer je ovo jedina dečija predstava koja se izvodi u ovom muzičkom pozorištu. Svi se zaboravili u stvari ono osnovno, a to je da sa decom se treba jako puno igrati. I sve što se radi, treba da se radi kroz igru. Ovde je pravi primer kako smo mi to sproveli. To se, eto, zove se Na slovo, na slovo i dečko je naučio azbuku od početka do kraja, ali od početka predstave do kraja predstave i od početka azbuke do kraja, ali opet sve kroz igru. Jedna od osnovnih razlika između televizijskog serijala i mjuzikla je i u tome što Aćim u pozorištu nije lutak, već dečak. Pa moramo da se igramo, slovo na slovo. Mi uživamo u toj interakciji sa decom. Kad vi kažete nešto na slovo m, malo je, nije, ne znam, mrva, crno je, nije mrak, živo je, nije muva, šta je? Onda čujete decu iz publike koji kažu mrav, mrav, mrav. Prosto da je to postavljena neki lutak i sve to možda ne bi imao takav odziv kao kad mali dečak treba to da pogodi, oni mu pomažu zaista da on to pogodi. Ukazano poverenje u pravom smislu te reči opravdava Raslav Sekulović, koji se odlično snalazi u ulozi Aćima. Ja u ovoj predstavi glumim Aćima koji ne zna azbuku, a posle onda u snu nauči azbuku sa svojom sestrom. Predstava Na slovo je pravi pravcati mjuzikl. Učestvuje preko 70 izvođača, 4 ansambla. Muziku je komponovao Miodrag Ilić Bejli. Aranžmane i dodatnu muziku, posebno pisanu za ovu priliku, uradili su njegovi sinovi Sanja i Dragan Ilić, a dirigent predstave je Vojkan Borisavljević. Sve su pesme veoma dovoljno duge i kratke, dovoljno lepo raspisane da deca uživaju stvarno, a da mogu i oni da se uključe. Jer to su pesme koje svi znamo i koje verovatno roditelji puštaju deci i oni dođu pa prepoznaju. Svi znamo sve pošlo na pačke za vrapce i mačke, šta je i mislim tako da muzika je u stvari najljepši deo ovog projekta. Sjajne tekstove Duška Radovića za pozorišno izvođenje adaptirao je Vladimir Andrić. A sve to izvode poznati glumci. Kostimi, scenografija i video elementi upotpunjuju spektakularan pozorišni doživljaj. Suština je uvek ista, a to je da se sa decom treba igrati i na taj način pokazati im da se takođe dolazi do određenih saznanja. A to je veoma lepo. Kad bi mi odrasli to nastavili u životu tako, bi život bi nam bio mnogo lepši. Pozorište na Terazijama je jedino pozorište u kome deca mogu da vide orkestar, muzičare, instrumente, da sede čak i na balkonu i uživaju kao veliki. Za ovu predstavu mesta su bile ispunjene do poslednjeg, a sedelo se i na stepenicama. U predstavi su uživala čak i deca od svega 3 godine. Zbog toga je prava šteta što se češće ne izvodi. Jao, jao, kako me boli noga. Ne, hoću da kažem, jao, što ja volim kad u istom pozorištu uživaju i deca i roditelji i dođite nam, čekamo vas. Na slovo, igra se svakog meseca. Parno ili neparno meseca? Neparno. Dobro. Jao, vodič za roditelje, znate već, na programu je svake nedelje.